Pratnja lekara je izuzetno važna tokom kampa, pa smo razgovarali sa doktorkom Sandrom Stanković. Ja kao lekar kampa vodim računa o opštem zdravlju dece, o dozi insulina i zajedno sa decom, u dogovoru sa decom, prilagođavamo dozu insulina svakodnevnim fizičkim aktivnostima i ishrani. A recite mi, koliko se deci pridržavaju saveta koje im vi date? Pa, trpimo izvesne pritiske, zato što tu postoji i prodavnica sa slatkišima, sa sladoledom, ali se trudimo da nađemo neki zajednički dogovor i za sad mogu da se pohvalim saradnjom. A recite mi, kako su vaše iskustva u generalnom radu sa decom? Koliko njima teško da usklade fizičke aktivnosti, redovnu ishranu i terapiju? To je jako teško. To je žongliranje koje zaista oduzima jako puno energije i vremena i veoma je važno da deca budu što bolje edukovana u tom smislu. Mnogo je važno da ne postoje striktne zabrane jer to stvara revolt kod deteta i deca vrlo često tad krijući uzimaju slatkiše i hranu koja je zabranjena. Mi ovde na kampu pokušavamo što kroz predavanja, što kroz primere, pošto imamo volontere, to su mladi odrasli ljudi sa dijabetesom koji su obučeni i dobro žive sa dijabetesom, da se nose sa svakodnevnim tim zadacima i da normalno žive, normalno se hrane, jedu i zabranjenu hranu, a pritom imaju dobre šećere.